Šine stare i iskrivljene, zauzete parkiranim automobilima, rupe koje smetaju svima, tesna za sve. Tako izgleda ulica Vojvode Stepe. U ulici nove zgrade i ne može da se hoda trotoaru od auta, a nema parkinga, nijedna nova zgrada nema parkinga. Imamo novo naselje Vojvoda Stepa Stepanović i svi su ljudi, nemaju drugi prolaz nego ovdje ili Kumodraškom. Tu je tako strašna gužva da je to prosto ujutru ili u podne ili kad je ovo, da vi ne možete da prođete. Najveći problem da idem kolicima sa bebom da pređem recimo ulicu zato što su šine i vidite sami na što liče. Možeš li ti da prođeš? Pa ne mogu onda se spuštam na šine, onda tramvaj ide iza mene i tako borimo se, a šta ćemo, moramo da se snalazimo i to, ali valjda će biti nešto, mislim, tolke godine ta priča, daj da više neko pokrene to. Skoro 10 godina traje priča o rekonstrukciji ulice Vojvode Stepe, sada više nema odlaganja. Potpisani su ugovori i radovi počinju uskoro. Mi očekujemo u sledećih 10 dana da krenu radovi na Vojvode Stepe. To je ugovor koji je iz nekog prethodnog perioda potpisala prethodna gradska vlast. Rešeni su svi pravni imovinski odnosi, obezbeđena su sredstva, tako da rokovi za završetak su godinu dana od dana početka, tako da vrlo brzo, to je pitanje sad 10 dana, očekuje se da će radovi krenuti. Biće zamenjene sve instalacije, šine će biti preseljene na sredinu, vozači će imati po traku u oba smera, pešaci trotoar, a biće izgrađena i nova parking mesta. Ukratko, posle godinu dana ozbiljnih radova, biće ovo sasvim drugčija ulica. Radovi će potrajati godinu dana, biće obimni i potpuno će promeniti izgled ulice Vojvode Stepe. Narednih godinu dana promenit će i živote stanara ove ulice, pa će građevinske mašine i izmene u saobraćaju postati njihova svakodnevica. Ipak prema ranijim najavama gradske uprave, sa stanarima će o svemu razgovarati i na vreme ih obaveštavati o izmenama u saobraćaju, kako bi ovih godinu dana za njih proteklo što lakše. A sve muke biće zaboravljene ubrzo po završetku radova. Ovaj deo grada dobiće sasvim novo lice, a na ove radove već od sledeće godine nastavit će se i oni na rekonstrukciji Slavije i Bulevara Oslobođenja.